they never play. So come on, everybody, let's rock this break, break. Dunside girls put it all on ice. She's a New York City record, they call it nice. Whitney, they cool, and hit like right. So come on, everybody, let's rock this break, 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 break. Well, spinning on the trip, but what's up with this? That's what I'm calling the main vibe, like a pretty body in the air. This is the floor, baby, found more, guaranteed encore. I'm no city breaker, we're back in the step, keeps time with the beat as he gets sent. I have spin on the floor, and I will bet he'll be known on the phone as a one-go. Peršon treba da se zaliva svake večeri. Bitno je da Peršon kroz koren vuče sve hranjive materije. Treba ići ranije u krevet. Sutra me čeka naporan dan. Ceo dan nešto jurim po gradu. Imam bosiljak, imam blitvicu, imam matičnjak. Kad protrljaš kroz prste, to ti bude kao limun se osjećam. Nisu baš neki listovi, ali bit će sasvim okej. Mi svu našu kanalizaciju, kad govorim, znači otpadne vode, izručujemo u reku Savu i Dunav. Čoveč, ovo je sve žito israno, zato što je sinu Sava bio. Nemoguće. To je žito, znaš kako žito izgleda. Ovo je sa biberom. Ne, to je možda štrudlog maka. Ovo su neki ručno pravljanje kuće. Prati ga, ajvar. Evo ga, uložak. Gradovi koji su uz reku Savu, oni svoju kanalizaciju izbacuju ujedno u reku Savu. Međutim, to se dosta, da kažem, razgradi. Velika reka Sava, znate, nije to ona baš tako majušna. Vidi šta sam donio. Sa moje terase, baš. Vidi. Imam ja peršun za tebe. Imaš, a? Domaći. Dobar dan. Jel ima neke ribe? Koliko imate? Šta imate? Džabe. Kako džabe? Pa hoćemo da kupimo. Neću ti prodam, uzio ti i tako. Ajde, mi hoćemo da vam platimo. Evo još jedan. Neću da mi platiš. Super, pa hvala vam. Doviđenja, hvala i vama. Klopa je spremna. Mislim, ovo je specijalna kesa. Sirovina spremna za klopu. Opa. Džabe. A što vi baš ovde? Pa tu najviše ribe i debela utoga. A evo sve kroz govna sad prolazi. Pogledaj šta. Kroz crvenu boju, ne znam se u čega. Crknuta je. Otud da je fali nešto, ona ne bi plivala sigurno. A čekajte, šta radite s ovom ribom? Klopati ili... Što? Šta je fali? Ona je ovdje govna i znam... Nemo veze, ona treba dalje uvijek. Čime ona živa, ne palaju ništa. A šta izlazi ovo sve ovo? Šta hoćeš, brate, tu ne možeš, nijem stručnik da rešim taj znači. Eto si izlazila nafta, ali sad je nema više. Unapred hvala ljudima dobre volje iz INEP-a koji će izanalizirati našu ribu. I vidjeti da li u njoj ima teških metala, da li je radioaktivna. Zapravo vidjeti kakvog je kvaliteta riba. Nađena je povećana koncentracija olova i gvožđa u odnosu na maksimalne dozvoljene količine, dok ostali ispitivani elementi su u granicama vrednosti koje su dozvoljene. Pa nekih 10 puta je povećano u odnosu na maksimalno dozvoljenu količinu. Vrednosti ovih radionuklida su ispod nekih dozvoljenih granica za ovu vrstu namirnica. Znači riba nije radioaktivna? Riba nije radioaktivna, to je zaključak. Dobro, mislim da ćemo biti malo teži samo, ali bitno je da ne zračimo. Hvala, doviđenja. A čuli smo da kao se i traži ovde često, da ljudi nalaze zlato i tako, je to istina? Da, to ono što bacane pekalije tamo. Jeste. Ko traži po tome, ko prevriče to? Pa evo, deca, ljudi, ko radi, taj će da nađe. A naš je moj dever, prsten, zlatan, nema, sve su one kamene. A kako ga je našao? Pa lepo, čeprkao tu i našao. A čime čeprkao? Pa one, kako se kaže, ta lopata. Onaj ko je srećan, taj će to nađe, onaj ko je baksa, taj neće da nađe. Za vreme subote i nedelje u pauzi italijanske lige, kad svi odu u WC, to je ogroman udar. Znači, 100.000 ljudi odu, povuku kotlić, stave kaficu za kuvanje, izgleda naivno, ali verujte mi nije. Ovdje, znači imaš ovu crnu hrpu crnu i iza nje imaš one braunkaste gomilice. Uskoro mi očekujemo u principu da se počne izgradnje uopšte na tom projektu. Znači prve fabrike za preradu i tretiranje otpadnih voda. Mi za sad to nemamo. To je u Beogradu jedan, da kažem ovako, veliki problem. Jednog dana, za 10-5 godina, kad god budemo hteli da uđemo u Evropsku uniju ili počeli da primenjamo njihove standarde, morat ćemo, znači grad ove veličine mora da ima fabrike za preradu otpadnih voda. Zna se da su glavni izlivi kanalizacije na Dunavu, međutim postoji i Savski izliv. To je upravo ovaj izliv ispod nas i možemo da kažemo da je u pitanju svojevrstan Iberlauf beogradske kanalizacije. Međutim, jednog dana kada zaživi fabrika prerade kanalizacionih voda u velikom selu kraj Beograda, jata riba koja se hrane ovde će ostati bez svojih obroka, a i sami pecaroši bez ribe jedinstvenog ukusa. Došli smo ovde da bismo se našli s našim prijateljem koji poznaje ribarsku mafiju. Tako je, upućen je u put ribe sa govnare, što je nama prioritet. Znači, moramo da otkrijemo gde završava riba upecana na govnari. Gde su mafiole? Gde su? Evo, vidimo. Šta imate? Nešto s govnare. Ovo je smuđ, upućen u govnari. Kuj. Znači, jedini ide u meru, dozvoljen je kao. Ovo je ispod mere. Ovo je da ne govori. Pa dobro, šta, nema veze, malo ispod mere. A za koliko ti možeš da ga uvoljaš? Pa ne znam, sad ćemo da vidimo, zato što neki mogu za 300, neki 250, 280, zavisi kako kad je potražnja, znaš. Vidjet ćemo koliko ćemo dobiti. Imamo ovdje 300 napake prođarske, ne znam je da. Kome ja to da prodam? Malo uvijem. Ali ajde, uzećemo, pošto je taj smuđ. Koliko daš, ajde, nećemo s cenkom opšte. Ne, pošto ti je smuđ. Pa znaš da je smuđ uvijek bio 10 maraka, 5 evra kilo. A onda ćemo da smanjimo, nek bude 200 kinti, to odgovara. Gde ste to uvatili? Bili na Savi gore. Gde? Kod ovog železnička. Pošto riba upecana na kanalizacionim ispustima prolazi čak i u restoranima, odlučili smo da je probamo. I za nas će da spremi veliki umetnik, a boga mi kuvar, on je Nenad Džoni Racković. Ja sam vam kreperao napišu knjigu recepta. Recimo. Ima veze sa društvenom piramidom gladi. Dovoljno da imaš kao nekog ortaka, kao vegli pod sremca, razumiješ, ja imam senf, kao imam malo luka i krumpira. Dosta, brate, za momačku večeru. Dobro, to ću da... To je ova riba što si tražio. Dobro, to ću da istražiram ovamo. To ti vidi pa... Ovamo. Istražiram. Ti vidi da li je to to. To je to i ne može biti ništa drugo. Smuđ. Meni sve to. Sad, Klara... Ovo nije, mislim, nije ništa. To je sve čisto. Grehota je uopšte... Mislim, uopšte čistiti. Mislim, jedino... Ako nećeš da, kao klopaš, riblješ kembe. Znaš šta, isprosipa se drop, pošto me zeznula, kažem ti, žena me zeznula za motornu testeru. Samo glavu da... Ovi noć je neupotrebljiv. Samo trenutak. Se zalepilo. Evo ga. Malo još samo. Jel tu ide i od... Kišćiš me sve. Evo ima i ikre. Samo da opravim ruke. se ježi, znaš, kaosa i uopšte nekog dijela prihodu. Evo, gledaj se, ovo je već usijano. Znači, ovo se mu ga daješ, odmah, ništa, samo pokupiš, se ubacuje i to je to. To je standardni pekarski krompir. Pekarski krompir. Pazite, mnoge zvezde, švedske, američke, ne znam, koriste u ishrani iznutrice džigericu i vnagoj. Sve, a? Pa sve, brat. A šta me znaš tako gleda? Pa nije frka, nikakva jeste ribe iznutrice. Mislim, svinjske iznutrice nije frka jeste. To je, brate, ej, riba, sveta riba, Isus, bre, ikra, sperma, krv, znoj, suze, govna, sve to za ljude. To je ova riba, jao, što smo doneli. A da, to su... To je savsko sve sad. I kako se osjećam? Nešto se ne osjećam. Ispljunut ćete ako je to toliko smrdljivo odvratno. To je čuveni čuburski ajmokac. Evo, već imamo jedan sadržaj, crevni sadržaj. Hoćeš da opereš to malo ili ne? Ne, nema potrebe. Samo se tako nakida, a? Da ne bude mnogo, a? Ja volim da su ti. Pa volim i ja, ali ovaj je nahvalio nešto u papriku. Biber. Vidite koliko sam stavio malo ulja. I sad. To je moć. Kromulja, nema tu bolje. Ništa se ne dira. Glavno je pravilo, nemoj trndati, razvučavati, dodavati. Nemoj, pusti to čisto, nemoj, mislim... A da ne zagori to, moramo nekad malo... To je jedina tajna koju kuvari krije vatra. To se raspada, evo, da vidim. Evo, ja previm. Ja kažem da. Da vidimo samo. Nije to još. Pa je još. Prezle ću da stavim. Evo vidite koliko stavljam. Mislim, čisto za sreću. I da vidimo, sada provjerimo da li moja nana mene naučila. Jel zagorelo? Nije. Gledajte novu šemu. Stavio sam da malo, jel da pokupi masnoću. Mada tu nema, mislim, masnoće, ali ipak... Eto, ne, više ništa. Hoćeš vince, a? Malo ko zna meru, razumiješ, kad kuvaš, pa još svi ono, znaš, ima se, može se, da se čovjek naloži komentov, razumiješ. E, ajmo sad da vidimo. Uff, super su. Viš, da ih tek sad, razumiješ, znate da ono, da ih prvo izbodo, ja tek sad, razumiješ. A zašto tek sad? Ovaj krompir može 5 dana da stoji i dok onaj, razumiješ, obični jednostavno, topo je to pohladanje. Otvaramo i gledaj sad, majstorstvo mozga. Ovo je stavljeno. Kuvanje je provođenje vremena. U kuvanju ne može čovjek da izgubi vreme. I kuvanje je odnos prema životu. Daj da zamočuju malo u to lepo. Pa da, pa ajde. Kao brusketice, a? Sad ćemo. Čekaj, možemo ovo da probamo? Čekaj da ti još... Samo ga utabaj. Da, malo. Evo ga. Vi samo, sad moramo paralelno. Vi klopajte, a ja samo... Ovo je moram... Ovo je ko par excellence riblje paštete. Dobro je, ima dosta ikre. Upalno kavijar. Sve mora da bude besprikorno čisto. Nemoj da nam daš da se prejedemo, mislim, jako. Ne može da bude to toliko jako. Koji je marketing i ovom Jamie Oliveru, razumiješ da onoliko, ono, mislim, svinjac ostavi za sobom, mislim, ne može samo gužvati sa sobom i ostavljati, mislim, znaš, ono kao, čekaj, znaš, čekaj samo, ali možeš da mi se opet... To mi treba da, ovo... Ja imam spremljen bujon. Bujon? Pa bujon je... supa! A što u supu blizu? Zato što je prosto ukusnije razmjena hranljivih sokova, mislim. Sve što je supa se, mislim, čuva. Mislim, ona samo obareno povrće. Zašto bi sad to bacao? Evo, na primjer, sad imam začin C. Sad neko bi čisto kao rekvizitu iskoristio, razumeš da... To začinje, ali ne treba kad ja imam tečni začin. Vidite, blitve i rezanti su... Malo ko zna da ih pravite. Ne treba ih prekovati. Jel to to? Jeste, zdravo. Ovo da primimo. Ovde sam stvarno se nakao ribe, izvadio govno i treba. Evo vidite, manžetne, to je to. Iskusno. Ništa se ne soli blitve, ništa. To je to. Ne, mislim, unbelievable. Tešno ćeš da nasiskamo? Pa, to se posle tranžira, a hoćeš da ga opereš malo, ne, nema tu. To su gluposti. Mislim, ovo već toliko je degute koliko je isprano po staklenim baštama. To se stavlja, znaš, po krajevima da to malo upije. Da otvorimo vino malo, da. Šta, da otvorimo? Pa ne, evo, ovdje je sad. Vidi, tomu ga daš. Tu ja radim, tu ja slikam. Evo ga. Jednom godišnje ja imam okrećim to sve na što ljudi imam. Maksimalno korektne ove odnose. Ajde. Čekaj, da stavimo ovdje. Evo vam ovaj nož. Ne, ja ću morati da ga oljuštim zato što mi je slan. Šta god. Ja ga oljuštim i neću. Malo blitve i su za početak. Fenomenalno, mene samo brine što je riba zbog mene. Pazi, ko hoće još limuna, ne, ali mislim, nema potrebe, ništa više. E, Džoni, sedi sad, hoćemo da te pitamo ko su ti kulinarski uzori. Ajde, a prvo da si nagutaš helium. Aca, devetka iz Košutnjaka, Zejan se, moji su uzori, nana i mama. Šta smo mi zapravo jeli to? Mi smo jeli krvavicu od ribe. Znači, iznutricu od ribe. Potrebno je užariti ringu, staviti kad se zapeče uz ljutu papriku, nešto malo senfa i ovoliko maslina. Stavi se u pečnicu. Već zagrejanu za to vreme i kad se izvadi, to ovako je sve istranžirati i onda brate samo od priloga blitva sa limunom. Kao što vidite po meni, glava ne boli. Kroz famozno riblje škembe koje smo upravo pojeli, vratili smo organizam deo energije koji smo ranije putem kanalizacije poslali u reke. Ali kada se sagradi fabrika za preradu kanalizacionih voda, sve naše bioenergetske pošiljke više neće biti distribuirane rekama, već će njima raspolagati vlasnik te fabrike. Zato jedite dok još ima.